Zašto smo ovde, Jorbović je malo rekao, bila je prvenstvena ideja da se ide od opštine do opštine, od lokalne samouprave do lokalne samouprave, i isto ovo što smo trebali danas da pričamo pojedinačno sa vama. Mislim da ovako efikasnije, prvenstveno što ne znači da ne treba da idemo i da dolazimo do lokalnih samouprava, ali mislim da prvenstveno treba da vi znate koji su to zadaci, odnosno ciljevi i šta mi hoćemo, da ovde možda zajednički to zauzmemo neki stav ukoliko ima nekih primedba i sugestija i onda svi zajednički da krenemo napred. Svakako u tom vašem radu biće dosta verovatno i problema i prepreka i svega ostalog, ali mislim da ovako nešto ako budemo uspeli da uradimo, a eto ja sam ovde i na ovom mestu nekih 140 dana, primetio sam da to valja se već neko vreme i postoji ideja za ovim, čak su i opredeljena sredstva, ali nekako se tapkalo u mestu. Imate svu našu podršku za ovako nešto i mislim da to treba da se desi. Mi svakako imamo i budžetska sredstva opredeljena za to i svakako uz vaš rad na lokalu i po dubini, što će da se sublimira posle na socijalno-ekonomskom savetu kad je u pitanju Republika, zauzet ćemo mnogo, ja mislim, konkretnije i konstruktivnije ideje i predloge. Mi smo razgovarali o tome kako i na koji način vi da radite i mislim da ćemo tu morati da uspostavimo i neki pravilnik o radu, šta je to u vašoj ingerenciji, o čemu vi raspravljate, da napravimo neko pravilo po kojem vi funkcionišete i kako, na koji način se to onda sublimira i dolazi do nas gore na vrhu, jer ja mislim da, to imam neko iskustvo u ranijem periodu, da ideje i sprovođenje projekata koji treba da se dese najbolje dolaze sa lokala, jer na najnižem nivou se vide koji su problemi i problemi koji tada se definišu i dođu gore, postanu nama svima zadatak. Bolje vi vidite dole nego mi gore. Mi gore možemo da sebi stvaramo neke zadatke koje su po meri, da kažem, ja mogu da kažem države, poslodavaca ili sindikata na krovnom nivou, ali mislim da je ključ problema negde dole, po dubini, i mi treba da čujemo i da kažem one koji su operativni, koji rade i pojedinačno probleme, jer problemi u regionima, problemi u lokalnim samoupravama se razlikuju od lokalne samouprave do lokalne samouprave. I potpuno su drugačiji i potpuno drugačije možda zahteve imate i potpuno možda drugačije probleme imate i potpuno možda drugačiju situaciju. Tako da ideja svega ovoga danas jeste da prvi put se vidimo, da vi vidite i nas, da imamo tu neku komunikaciju i mislim da bi trebali barem jednom godišnje da se srećemo ovde i da pravimo neku analizu. To bi možda trebalo da se dešava svake godine pred kraj godine, kraj novembra, početka decembra, gde bi mogli da pravimo presek toga šta smo uradili, šta smo planirali, šta smo uradili, koji su problemi bili i da zauzmemo stav šta u sledećoj godini radimo i kako to da prebrodimo u sledećoj godini. Da budemo operativni i da se viđemo. I od previše čestog viđenja mislim da nema rezultata. Ja bih volao da vi dole radite, ja bih volao za početak da se desi ono što svi očekujemo, a to je formiranje, i da više ne dolazimo u cajknot sa tim vremenom i da se to nekako valja i nikako ne možemo da spoznamo šta je to problem. Eto, tu ste danas vi, tu smo danas mi, tu smo malo da popričamo i u međusobnoj komunikaciji da vidimo i da iznađemo ne rešenje imamo, rešenje znamo šta je formiranje socijalno-ekonomskih saveta na lokalu, nego da vidimo hodogram i zadatak kad će to da se desi.